Dajte mi to vreme, igranke, ja to ispričam i Pauna i Zorica, znam, sećam se tih nekih, pa on kao dođe iz Beograda, pa ne znam, matineji u Sokolani, pa onda kasnije, ali neću, Sarlah, gimnazija. Dom armije. Dom armije, tako je. Samo još jednu stvar ću da ne zaboravim. Mi smo kao klinci imali te zabave, igrali smo i klisu, igrali smo i klikere, i tako dalje. To sada ne postoji. I žandar šutir, lopov, neka bije, neka bije. Neka bije, neka bije, apsolutno to. Pa onda trojko bile, pa 310, pa ta tapa, žandar lopov, pa ne znam šta je sve bilo. To smo mi nasledili od vas. Ali je dvome. Ali još nešto, mi smo šutirali loptu na keju. Na keju. Ali nismo imali gumenu loptu, nego smo krpenjaču. Aha. Ja mislim da danas uopšte deca ne znaju šta je krpenjač. Ja sam pravio krpenjač. A? Pravio sam ja krpenjač. Pa pravio se, ali... Da. Hoće li tvoj sin ili ne znam... No, ne znaju oni to. Pa nemaju pojma. Da. Nemaju pojma. Dobro, ali to je dobro. Ne bome. I onda mi... I na keju krpenjaču ste igrali? Krpenjaču, krpenjaču, šutiramo krpenjaču. Pa nema šta drugo. Mi nismo imali fudbal, nego krpenjače šutiramo. I mi smo, mi smo od ženskih čarapa to. Ženske čarape. Pa nego, pa na, da biješ tu stavimo krpe unutra. Krpe ili klupče neko. I tako da, šutiraš do besvesti. I kad padne to u nišavu, onda ili zagaziš ovde, ako ne možeš da zagaziš, samo kada je adio, otide to. Ja sam, vi znate gde smo stanovali, pijace bilo. Znam. I nismo imali loptu, nego dunja bila neka. Aha. I sad nas dvojica, trojica smo igrali. I šutnemo dunju pod noge konja. Ovi kidnu, a ja polako, polako, polako da dunju hoću da uzmem, to mi je lopta. I ovaj me udari konj i evo tu imam na čelu. Aha. Ali nikad više čokoladica nisam pojao nego tad. Pored vaše, pored te kuće gde ste vi živeli, ona je da, bila... Da, Nikole Tesla 6. Nikole Tesla, je tako. Tu je bila... Tu je jedna... sad recepcija hotela otprilike. Aha, a tu je bila, pored tu, sa ove leve strane, bila neka napuštena... Aha, stava, starija kuća, da. Sećaš se. Neki noce je tu bio, sećaš se. Ne znam ko je bio, sve jedno. A bio je pijac, tu gde je sada ova fontana, ispred jest, Doma kulture, sećaš. Tu pa sve kroz našu ulicu. Jeste, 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 jeste. I tu žene donose kupus, pa prodaju kupus, gomile kupusa. A nama je bilo zadovoljstvo da ukradnemo glavicu kupusa. A ne zato što... nam se jede kupus, ne zato, nego zato što je nama čast bila da ukradnemo nešto. Dvome. Posle to, da li pojedemo ili ne pojedemo, nije važno, ali ukrali smo. Ne? Jeste, to su bile sve na toj strani. E, još nešto, čekaj sad, aha, ako te ne zazvam. Ne, samo vi pričate. Samo. E, mi igramo, šutiramo loptu tu sa pazarske strane, preko puta je bio pesak, tu gdje je Šulea. Aha. Tu ispred njeg bio pesak i tu pijabarci igraju i oni šutiraju. I sad počne jedno verbalno nadmetanje. Tijabara pazar, tako je. Tijabara pazar, da. Oni su bili naši smrtni neprijatelji. Bre. Mori, tukli ste se preko nišave. Tukli smo se, gađali smo se. Da. Dvome. I mi njima okamo, pijabarci, pečeni magarci. Pa nego, oni nama... A oni nama pazarci nešto beše, kako... I ja sam vikao tije barci pečeni. Suvi koko marci i tako dalje, šta i tako dalje. E, onda kad prećemo na to verbalno nadvikivanje, onda počnu da lete kamenice. Jeste. I jednom mene kamenica šibne tu. Ja sam imao dugo beleko. I vi? I na mome. I ja posle oslobođenja sam rekao ovako, ja sam tada ratovao. Priznajte mi vi taj borački staž. Na mome. Međutim, nisu prihvatili to. I ja umjesto medalje za hrabrost, ja dobijem tu čelenku, jednu koju sam dugo nosio, znači medalja mi je bila... Vi ste bili uvek duhoviti.